Dobro večer, gledajte emisiju Da razumemo, moje ime je Vojislav Stevanović. Srbija se ove godine našla na 101. mestu globalne liste po percepciji korupcije u javnom sektoru koju objavljuje međunarodna organizacija Transparency International. To predstavlja pad od 5 mesta u odnosu na prethodnu godinu i najgori rezultat u proteklih 11 godina. O ovoj temi večeras pričam sa profesorom Zoranom Stojiljkovićem, profesorom Fakulteta političkih nauka i Nemanju Nenadićem iz organizacije Transparentno Srbije. Dobroveče, hvala što govorite za N1. I evo, od danas smo, dakle, u grupi zemalja koja, formalno rečeno, stoji da je korupcija raširena u njima. Je li to posljedica nečega što je uređeno u prethodnih godina ili stvari koje nisu urađene? Pa, verovatno ima jednog i drugog, ali da bi se... Ajde, možda je tačniji odgovor stvari koje nisu urađene. Jer ako govorimo o percepciji korupcije, onda treba da imamo u vidu, i to smo stalno govorili, da je to nešto što se veoma sporo menja. Dakle, mi bi trebalo kao država da uradimo veoma mnogo toga u suprotstavljanju korupcije u stvarnosti, pa da tek onda očekujemo da prođe nekoliko godina da bi se promenio taj utisak koji postoji u nama. Jer sad, da se ne zavaravamo, živimo na Balkanu, o zemljama ovde i vladama ovde postoje mnoge predrasude koje nisu možda uvek i opravdane. Tako da naše vlasti i vlasti nama susednih zemalja moraju da ulože daleko veći trud nego možda neke zemlje druge iz Srednje Evrope i tako dalje, da bi stvorilo utisak da je ovde tlo oslobođeno od korupcije. Umesto toga, i dolazim kao odgovor na vaše pitanje, šta mi nismo radili? Mi nismo za početak primenjivali sobstvene zakone tamo gde ih imamo, gde su napisani, gde sadrže jasna antikorupcijska pravila prilikom izbora direktora javnih preduzeća, postavljenja u javnoj upravi i ono što je verovatno još štetnije od svega toga prilikom ugovaranja najvećih poslova. Ali kada se postavi neki pitanje, uvek postoji odgovor koji iz od onoga koji da, naravno, od vlasti, recimo, zašto nisu novi direktori javnih preduzeća, pa dobro, bit će, ili ako su poslovi u pitanju da sad neke zemlje zahtevaju da to bude na neki drugi način. Recimo, nemaju sve zemlje tradiciju transparentnosti. Ako sklapamo ugovor sa Kinom ili sa Emiratima, onda će on biti drugačiji nego sa Evropskom unijom, ali bez toga ne bismo ni imali bilo kakav posao. To sve... Da, delimično ste u pravu. Dakle, kad je reč o opravdanjima, mi smo ih dugo godina slušali. I mogli smo da čujemo od predstavnika vlade, pa da, tačno, imamo problem, nismo sve postavili direktore i pomoćnike ministara nakon konkursa, ali to nije najvažnije, to nije bio prioritet, uradit ćemo to kasnije. A onda u jednom trenutku su opravdanja prestala. Potpuno su. Prestala su, u poslednjih godinu, dve dana ih više čak i ne čujemo i praktično imamo jednu situaciju gde se otvoreno priznaje da se zakoni neće poštovati ili pak dobijamo nekakva kvazi rešenja kao poput ovoga sa javnim preduzećima gde se predlaže njihova transformacija u akcionarska društva i kao to će sada da reši problem, a 10 godina imamo drugi zakon koji nije primenjivan. I da ne ostanemo dužni gledalcima, pošto ste na početku rekli da je ovo najgori rezultat u poslednjih 11 godina, to je svakako tačno, ali zašto 11 godina? Zato što se od tada primenjuje ova aktuelna metodologija ocenjivanja od 0 do 100. A ako bismo gledali neke druge parametre, recimo plasman na listi, ovaj rezultat je najgori i u nešto dužem vremenskom periodu, dakle još tamo negde od 2007-2008. godine. Profesore, to su sve ove godine u kojima je deklarativno u Srbiji vođena oštra borba protiv korupcije, slušali smo i parole o nultim tolerancijama. Kako to da nakon sve te rešenosti mi danas imamo rezultat koji je posledica perioda iza stagnacije, pa evo sada i pada? Ajde, malo što je ugodno ovim večernim terminima i ja da tračam na ovu ozbiljnu temu. Danas je bila promocija ovih nalaza globalnog indeksa percepcije transparentnosti. Zaista ovo je u dugoj
tradiciji relativno loših rezultata koji nas drži ispod polovine zemalja u granicama postojanja takozvane sistemske, višenaponske političke korupcije. Ovo nije problem ulične korupcije i koruptora ili administrativne korupcije, kako to neki vole da kaže, kad vi korumpirate one koje možete da dosegnete do ulice, nastavnike, policajce, lekare, nego je nešto što kreira jedan koruptivni prostor gde se recimo kupuju i zakoni, i dekreti i vodi politika. Znači, na tom smo nivou, nismo na onome što je obeležje gotovo svih zemalja, sem nekih zemalja, glavno sa severa Evrope. Ja sam se setio jednog interesantnog događaja. Pre otprilike 10 godina, na promociji jednog istraživanja koje, čini mi se, radi o CESI za UNDP, 2013. godine, posle one ozbiljne promene sa obećanom nultom tolerancijom novih vlasti, pokazao se prvi put rezultat koji je malo bio drugačiji. Svi su ovi rezultati, ovo što Nemanja govori, od 2006. i 2007. takvi. Da ljudi veruju da će se korupcija smanjiti, i to je neka vrsta događaja koja je promenio klimu, bio hapšenje Miškovića. Ajmo sad ovako. Na toj prezentaciji se pojavio tada prvi potpredsednik. To je bila prezentacija istraživanja među građanima. Istraživanja među građanima, stavovima. Morate voditi računima. Ono što je, čime se bavi transparentnost, to je percepcija koja se radi na osnovu nekih, koliko se ja sećam, 13 anketa, ozbiljnih analiza rada, analiza rizika od korupcije, praćenja institucionalnog dizajna, zakona, ekonomske prakse i ocjene privrednika i stranih i domaćih. Ovo su percepcije građana koje su promenljive, ali su vrlo indikativne. Tada se pokazalo da su građani poverovali, kad uhapsite Miškovića, da će se nešto promeniti. Pogledajte sad šta su efekti. Šta su dokazivi efekti? Obim političkog klijentelizma koje imamo. Stotine hiljada ljudi koji su dobili ta mesta koje su dobili zahvaljujući političkoj lojalnosti. Javnomnjenska istraživanja koje vam govore da ljudi zaokružuju odgovor koji je inače društveno nepoželjno, oni to dobro znaju, da bi zaposlili nekog iz svoje familije, da su spremni da se učlane u neku stranku, da plate neki novac, nije ispod 20-30%, što onda govori da je takve prakse mnogo više, govori da mi imamo nedovoljni otpornost prema praksi korupcije i imamo nedovoljno ozbiljno i duboko shvatjenje šta korupcija jeste. Pazite, korupcija je svako svesno ili namerno rušenje principa nepristrasnosti u javnim poslovima ili u javnom komunikaciji da bi se ostvarila nekakav protiv korist. Znači, nije dovoljno da ja budem bahat i neprofesionalan. Nije dovoljno da to radim iz nekog osjećaja kvazi moći. Važno je ovo da se trguje i uticajem, da se ostvaruje neka vrsta koristi, da se pomeraju nekakvi odnosi i ono što je kod nas problematično. A šta proizilazi iz čega? Nije samo ova ulična korupcija, što je ozbiljna, kvali imidž. Ali vi kažete ulična korupcija je nešto što je karakteristika svih zemalja i više ili manje sigurno postoji u svim zemljama. Dakle, postoji, vidite, pogledajte Evropsku uniju, sa ovim skandalima koje imate. To je vrhunska, visoko sofisticirana korupcija. Ali, ja vas pitam, šta je sada za običnog građanina koji nas gleda poruka? Dakle, da li je on kriv što su ovi gore? Kod nas je problem što je to način života. Uzrok i posledica. Ovo što je Nemanja govorio, što nema ozbiljne strategije za borbu protiv korupcije. Ako je korupcija tako duboko utemeljena, ako se ona mnogima isplati. Šta znači utemeljena korupcija? Kad pričate o Nemanji, šta znači utemeljena korupcija kod ljudi? Je to shvatanje da ne mogu ništa da završim bez toga? Da li je to kulturni obrazac, da je to nešto što je poželjno? Ili nešto što sam ja video da prolazi kod ljudi koji su na ozbiljnim pozicijama, pa kažem što... Može o korupciji na razni način da se priča. Možda treba početi od čisto ekonomske logike. Znači, da bi postojala korupcija, moraju da postoje zadovoljeni ti zakoni, ponude i potražnje. Dakle, vrlo je verovatno, i zato recimo siromašne zemlje
veoma često imaju rašireniju korupciju nego one koje su bogatije. Zato što njihov javni servis, njihov javni sektor ne može da podmiri u dovoljnoj meri potrebe stanovništva, razumne potrebe stanovništva, i onda ljudi koji žele da dobiju bolju uslugu, na primjer javnog zdravstva ili da brže završe neki posao u lokalnoj administraciji, posežu za korupcijom, jel da, kao načinom da zadovolje te svoje potrebe. A kada bi sistem funkcionisao dobro, kada bi operacije bile zakazivane pravovremeno i tako dalje, kada bi ljudi mogli, ne znam, da uknjiže stanove i sve u roku, onda ne bi posezali za takve... Izvini, korumpirate da dobijete nešto na šta inače imate pravo. Na šta inače imaju pravo. Tako, to je, znači, taj segment, ajde da kažemo, neka ekonomska logika. Postoje kulturološki obrasci i tu dolazimo opet na termin percepcije. Veoma često kada je negde raširena korupcija, već je raširena, onda ljudi polaze od pretpostavke da neće moći da završe posao na drugi način, iako to možda čak nije tačno. Pa jednostavno i ne probaju da ga urade, da završe posao bez korumpiranja, već unapred kreću sa tim da će morati nešto da završe, da traže vezu, jel tako? Ne probaju uopšte da idu institucionalni prvi put. I onda dolazimo do, da kažemo, stranog faktora, gde ljudi koji dolaze sa predubeđenjem da je zemlja visoko korumpirana, tako se i ponašaju. I ne primenjuju neke obrasce ponašanja koje možda ne bi primenjivali u svojim zemljama. I tu je onaj sjajan primjer, mada sad već dosta star, ne znam da li se sećate svojevremeno kad su došle neke strane misije na Kosovo početkom 2000-ih godina, pa se ispostavilo da su neki ljudi iz Zapadne Evrope koji radili stvari koje im ne bi pale nikada na pamet da rade u svojim zemljama, ali, jel da, došavši na prostor Balkana su vrlo brzo promenili obrasce i pomislili su da tako nešto može proći. I gde smo tu mi, na toj nekoj paleti kulturnih obrazaca? Pa mi smo upravo, mi imamo taj problem. Mi imamo taj problem. Da ljudi misle da ne mogu ništa završiti. Ljudi misle naši, a misle i stranci koji dolaze ovde. I što je najgore, tu dolazimo do nečega, pitali ste na početku, šta je vlast propustila da uradi, dolazimo do toga da mi ne izgrađujemo te nove obrasce ponašanja i ne pokazujemo da želimo da se primenjuju naši zakoni. To je apsolutno, najbolji primjeri su nabavke, velike nabavke, veliki infrastrukturni radovi, gde je Srbija krenula, dakle, da sve takve poslove završava putem direktnih pogodbi, ali onda smo došli u situaciju da to više nije samo Kina, nije više samo Azerbejdžan, nije više samo Rusija. Mi sada imamo praktično ugovaranje poslova direktno i sa firmama iz Francuske, recimo za metro, to je bilo pre nekog vremena. Imamo situaciju gde se nešto vrlo slično desilo sa Moravskim koridorom, nije direktni sporazum, već poseban zakon i tako dalje. Tako da mi možemo sada da očekujemo ne neku normalizaciju situacije, nego jednom kad je otvoren takav izuzetak, kada smo pokazali da ćemo praviti kao država, da ćemo praviti posebna pravila svakom novom ko to zatraži, onda možemo očekivati da ćemo samo dobijati takve i takve zahtjeve u budućnosti i nikada nećemo doći u neku normalnu situaciju. A profesor, dao ste primjer Miroslava Miškovića. Da je recimo Mišković ili neki Pera Perić stvarno osuđen, ali bitan, krupan, javno poznat to ime. Da li bi drugačije bilo posle toga? Da li bi to preokrenulo? Na nečem što je pravno odbranjivo, što je predviđeno zakonskom praksom. Ja kad govorim o sistemskoj, visokonaponskoj političkoj korupciji, govorim o tome da se kupuju pravila. Znači, neko ko u visokom biznisu ili o tom trokutu koruptivnih veza između poreskih organa, političkih elita i velikih korporativnog kapitala, ne radi ništa slučajno. On stvara uslove u kome je ono čime se on bavi postaje legalno. Nemojmo misliti da su neke aktive. Dobro, u ovom slučaju imamo i presude oslobađajući sudije. Ja vam samo pitam da neko ko nije... Kako ste završilo? Završilo se time što građani Srbije treba da na kraju prate te troškove koje su napravljene u sporovima koje je država izgubila. Pazite, kad govorimo... Ne govorimo o tom slučaju, ja samo kažem, da li je takav jedan presedan, ne govorimo o konkretnom slučaju, nego da je neko dugno, kao što je Sanader, na primjer, u Hrvatskoj i bilo ko, da se tako nešto desi, da se stvarno jedan slučaj korupcije koje postoji izvede do kraja, da li bi to
moglo da preokrene. To bi sad značilo da vi recimo Nemanju i mene, Nemanju pre svega pitate koliko smo mi imali slučajeva krivičnih prijava ili presuda kad se radi o toj visokonaponskoj političkoj korupciji. Ili šta bi bilo da je bila nekada. Da smo se time bavili. Da li smo mi izvršili dobru kombinaciju kad se govori... Dobro je ovo krenulo. Znate, mi obično završimo ovim razgovorima jeftinim nivom da konstatujemo nivo korupcije, percepciju ili javnomljensko istraživanje i da time završimo, a da ne uđemo u sam ozbiljan fenomen. On ima nekoliko strana koje su izazovne. Nije naš odnos prema korupciji jednosmeran. To govori ovaj podatak na što su ljudi kad se nađe u siromaštvu i kad je ogromno nejednako spremni da urade. Da plate posao, da uzmu partijsku knjižicu, da napravimo jednu klijentelističku strukturu od par stotina hiljada ljudi. Vi kad pogledate podatke agencije... A to ne znači da se oni udobno, ugodno osjećaju u tome. Recimo, su funkcioneri svi od direktora osnovnih škola i vrtića. To je 30 kusur hiljada ljudi. S druge strane, nema savjetnika koji vrlo brzo odlučuju. Imate jedan krug ljudi, onda imate nekoliko stotina hiljada zaposlenih. To je, recimo, jedna vertikala koja brani svoje pozicije i privikla se na ovaj način život. Ne zna šta bi radila potpuno izvan njih. Onda imate jednu logiku borbe protiv korupcije. Ako korupcija znači monopol na neke vrste usluga, o čemu si ti govorio, znači nisu dostupna neka kvalitetna dobra pod normalnim uslovima, pod tržišnim uslovima, pod tržišnim rizikom, nego su stvar monopola. Ako administracija ima diskreciona ovlašćenja da nešto za vas dvojicu ne važi, a za mene važi, i ako nema neke odgovornosti, pazite, ako nema moralne odgovornosti u vrednosti društva, ako ne možete da isterate krivičnu odgovornost, vama ostaje jedino politička odgovornost. Ako vi redukujete ili uništite političke procedure, vi ne možete naučiti ni o izborne političke odgovornosti. Znači, prosto vi stvarate jednu klimu u kojoj taj sistem počinje normalno da funkcioniš. I ljudi se tome počinju da prilagođavaju. Svi će se složiti da je ovo problem. Ali pitajte ljude šta učiniti da se to promene i šta su oni lično spremni da promene. O tome treba razgovarati. Mi smo imali, izvinjavam se sad, svojevremeno je bilo nešto slično praktično zahtevano od Srbije da pokaže poput tog slučaja Sanader, dakle, koji se dogodio, jel da, praktično pre nego što je Hrvatska pristupila Evropskoj uniji. To je tumačeno često kao dokaz, jel da tamo postoji spremnost za borbu protiv korupcije. A Srbija je dobila svojevremeno jednu rezoluciju Evropskog parlamenta 2012. godine, ako se dobro sećam, gde su eksplicitno pomenuti izveštaj iz Saveta za borbu protiv korupcije, takozvane 24 privatizacije. I to je baš direktno pomenuto da to treba da se ispita. I onda smo imali situaciju čak neke posebne radne grupe formirane radi ispitivanja toga. To je recimo moglo da bude na tragu ovoga što ste pitali. Aha, šta bi se desilo da smo imali te slučajeve za primer obrađene. I na kraju smo dobili jedno prilično veliko ništa, jel da niti potpuni izveštaj o svemu tome šta se desilo sa tim izveštajima, a savjet je umeđu vremenu, ta isti savjet, je objavio nekoliko desetina novih izveštaja o kojima vlast nije zapravo ništa uradila, odnosno nismo dobili nikada jasne odgovore na to šta je ispitano od svega toga, a najverovatnije nije ništa, dok, kažem, one 24 privatizacije su nakon rezolucije Evropskog parlamenta ušle čak u predizborni program stranke, jel da, koja je posle 2012. postala vladajuća. E sad ja rizikujem da kad kažem jednu reč, da će ljudi da odmahnu rukom, kažem, a to je institucija. Mi kad kažemo ovde institucija, uglavnom se kod nas, nažalost, govori o tome da od tog posla nema ništa. Pa dobro, što zato što je postalo floskula da institucije rade svoj posao, nadležne institucije. Ali vi zaista, malo često rekli, i postoje zakon koji se ne primenjuju. Mi imamo postavljen sistem koji bi mogao da učini napredak u borbi protiv korupcije, koji ne radi, i nam fali još neki šrafovi u tom sistemu. Manje više imamo
sve te bitne zakone i sve bitne institucije postoje. U relativno zadovoljavajućim okvirima. Manje više, da, manje više, ali ima tu dosta stvari koje bi trebalo... Znači, kad bi htjela, moglo bi se. Ima dosta stvari koje bi trebalo da se poprave i ovaj, mi dosta često... Sa perverznim detaljima u konkretnim ovlašćenjima. Da, a dobro, možemo da kažemo da bi stvari mogle da funkcionišu, da i neuporedivo su bolje nego pre... U tom smislu su bolje nego pre 10 ili 20 godina, dakle to se ne može porediti. Međutim, imamo kako vreme prolazi, kako vreme odmiče, imamo generalno slabljenje uloge institucija, slabljenje čitavog sistema podele vlasti, gde to više nije problem samo sa stanovišta borbe protiv korupcije, već funkcionisanja demokratije, ustavnog poretka. I nešto što je postojalo kao karakteristika od kada je uvedeno višestranačje u Srbiji, dakle da dominantna moć leži ne u institucijama, ne u formalnim ovlašćenjima, već u snazi političkih stranaka i koje čine tu vlast, sada je došlo do neke krajnosti. Dakle, mi smo od uvek imali, naravno, partijske lidere koji su faktički bili moćniji nego nosioci javnih funkcija. Razumete o čemu govorim. Znači, bilo je bitno gde je... Ali zašto je to u ovom slučaju? To nije kontraindikovano, pošto svi ti partijski lideri, uključujući danas, svi govore da su za borbu protiv korupcije. Pa da, ali je došlo do nečega, je došlo da izrazite koncentracije moći, kakvu nismo videli dugo vremena, kakvu nismo videli od praktično tamo negde početka 90-ih. Dakle, i onda imamo, jel da, faktički predsednika Republike, koji je ujedno lider najveće stranke, imamo vladu, skupštinu i mnoge druge državne organe koji se ne rade svoj posao, nego recimo... Oportuno se ponašaju i deluju u granicama onoga što ništa neće naročito promeniti. Ovo o čemu i vi i Nemanja govorite jeste neka vrsta sistema u kome nema tanke opne između državnih institucija, normativnog dizajna koji je pristojno strojen posle tolikih godina kad se radi o ovim antikoruptivnim strategijama i politike koje su više namjenske, oni se kreću od građevine, sećate se, građevinska, urbanistička mafija, od političkog sistema, pravosudnog sistema, finansiranja izbora, izbornih kampanja, znači partijskog sistema, ali vi nemate tu vrstu ravnoteže. Prosto se tu na neki način dovodi u pitanje ova razvijena klijentelistička šema koja jako deluje u siromašnim društvima. Dobro, a kad je reč o funkcionerima, šta bi trebalo recimo da radi Agencija za borbu protiv korupcije? Ajde, govorit ćemo samo i o tom konkretnom primjeru poslednjeg Žbirnovog istraživanja o gradonačelniku Šapiću, ali šta bi trebalo ona da radi da u ovom sistemu onemogući zapravo korupciju kod tih funkcionera? Samo da zaokružim misao prethodno oko predsednika, dolazimo u situaciju gde svi oni koji nešto radi ili bi trebalo da rade, umesto da preuzimaju odgovornost, oni se uvijek pozivaju na viši autoritet. I praktično čine ceo sistem, ostavljaju ga bez tog sistema, bez tih kočnica i ravnoteža gde bi parlament trebalo da kontroliše vladu, vlada, javna preduzeća. Praktično umjesto te podele vlasti imamo visoko centralizovano jedinstvo. E, sad kad je reč o agenciji, dakle, postoje mnoge stvari gde bi agencija mogla da radi mnogo bolje nego što radi sada. Mi smo naročito bili nezadovoljni nekim odlukama koje su donošene tokom izborne kampanje u vezi sa time da li su stranke povredile pravila, da li su javni funkcioneri povredili pravila o mešanju te javne i partijske funkcije. Kad je pak reč o odluku... Treba da isprate funkcionarsku kampanju, tako da... Tako je, funkcionarska kampanja, s tim da funkcionarska kampanja nije formalno gledana, ona nije zabranjena. To je problem i to je jedna od stvari koje bi trebalo popravljati i u zakonima. Ono što je, međutim, zabranjeno je otvoreno korišćenje, otvorene zloupotrebe javne funkcije za partijsku promociju. A kad pomenuste Šapića, imao i on jedan takav slučaj, mislim, nije isto razrešen u opštini Novi Beograd, recimo, su korišćeni
neki resursi za promociju izborne kampanje. Ali, kada govorimo, dakle, pitali ste povodom tog konkretnog slučaja, on je vezan više za ovu oblast sukoba, interesa, prijavljivanja imovine i tome slično. Tu imamo jednu situaciju gde agencija, po mom dubokom uverenju, ne radi nešto kako treba, u najmanju ruku kad je reč o promotivnoj strani svog rada. Znači, oni donose neke rešenja u nekim predmetima gde utvrđuju da su ljudi povredili pravila, ali ih ne objavljaju. A onda ima nekoliko slučajeva gde je reč bila o relativno visokim funkcionerima u vlasti gde izlaze sa saopštenjima koje su mogla da se protumače kao amnestija, a bez razmatranja svih relevantnih činjenica. Pa to je bio slučaj, recimo, ako se sećate, firma GIM, pa moguća povezanost, jel da, ministra Stefanovića. Bio je jedan slučaj i sa predsednikom koji je predsjednikom Vučićem koji je imao neku vrstu, ako se dobro sećam, bilo je u pitanju neka od onih promotivnih akcija, kampanja, pa sad da li je vodio u svojstvu državnog funkcionera ili partijskog, to je bilo sporno. I u oba ta slučaja je praktično agencija izašla sa saopštenjem koje je reklo ne, nema povrede zakona, a da istovremeno nisu se osvrnuli na sve do tada poznate činjenice. I sad ovo sa gradonačelnikom Beograda je, ono prvo saopštenje je ličilo na to, kao da je sve u redu, a da istovremeno nisu sve činjenice ispitane, onda došlo je danas, juče je bilo ovo drugo saopštenje koje vraća, da tako kažemo, stvari u neki normalan tok. Oni su rekli da će ispitati. Sad, naravno, treba da vidimo koliko će traje to ispitivanje i šta će se na kraju pokazati, ali makar znamo da se nešto radi. Znači, nema te, da kažemo, amnestije od odgovornosti bez pokrića. I naravno, sad, ako bismo pričali o agenciji, ima dosta drugih nekih stvari koje bi oni, naravno, mogli mnogo bolje da radi. Ima i nekih stvari koje nesumnjivo dobro rade, recimo, poput praćenja, primene strateških akata, akcionih planova i tako dalje. Ali generalno gledano, i to je trend naročito poslednjih 5 godina negde, da nisu dovoljno aktivni i da ne rade neke stvari koje bi mogli, eto, samo zato što nigde nije propisano da moraju. Analize rizika od korupcije, recimo, propisano je da mogu da ih rade i kada moraju da ih rade, ali nije bilo propisano da ih objavljaju na sajtu, pa ih nisu ni objavljivali godine. Mislim, tako neke stvari gde i nešto što su radili nije bilo iskorišćeno da se pokaže javnosti i da se kroz uticaj, mogući uticaj javnosti i podršku javnosti ostvari neki bolji rezultat. Ja sam prema toj temi malo sentimentalan. Ja sam sedeo u odboru agencije negde od 2019. do 2016. godine, otprilike kada sam izabran za predsednika sindikata. Ja sam to interpretirao kao mogući sukob interesa i otišao. Pravi motiv je bio, pošto sam video da se od toga posla neće ništa desiti revolucionarno i radikalno. Vi formirate jedan broj institucija, to je problem svih nezavisnih državnih organa. Inkorporirate organe u bolesni organizam ili sklon koruptivnom ili autoritarnom vladanju i onda gledate kako ćete da im smanjite mogućnosti da se apliciraju u čitavoj tu priču. To je pitanje svih organa sa manje ili više veze, zavisno, u nekim organima se pojavljivaju ljudi, pojedinci koji su to shvatali kao misiju, radili puno na populaciji, evo gospodin Šabić je to radio, čak i Jankoviću kao zaštitnik građana, a ovde imate jedan broj ljudi koji onda gledaju i dotaljavaju posao. Vi imate dugi period. Prvo, kod nas to tako ide, zavođenja tipa dobijete direktivu od GREKA da nešto formirate, pa prođe 2-3 godine pa napravite zakon, pa onda prođe još 1-2 godine pa formirate organ, pa mu onda date nekakve materijalne pretpostavke da deluje prostorno i šta god, i onda on počinje da radi nekakav svoj posao i kad vidi da posao boli, recimo ako vi kontrolišete finansiranje izbora i izbornih kampanja političkih stranaka, vi vidite kako se taj krug oko relativno malog novca koji funkcioniše u kampanji vezuje za tendere, za nabavke, za postavljanje svojih ljudi, za tu vrstu institucionalne zaštite, da neko ko je vaš ima zaštitu, a svi ostali imaju prijateljsko, a svi ostali imaju zakon.
i onda pravite tu vrstu klime, onda tu ili intervenišete ili ne intervenišete. Znači, imate hrabrosti da stvar postavite visoko. Onda vam se dešava javnost, koji u jednom trenutku pomisli da ste vi neka vrsta Eliota Nessa i očekuju nešto. Kad vide da od toga manje više ničega nema ili da recimo institucije, organizacije, političke pogotovo ignorišu vaše odluke i rešenja, onda vi ne preuzimate ambicioznu ulogu da recimo kreirate strategiju i da vi propitujete druge aktere iz pravosuđa, iz zdravstva ili šta god, o čemu se to praktično radi. I svedete ambiciju na servisiranje onoga što vam u zakonu stoji. Onda vas svi zaborave. Malo zbog viška očekivanja, a malo i zbog manjka efektivnih rezultata. Jer ako ćete se vi baviti, svo uvažavanje koliko je to problem, direktorom osnovne škole, koje je na određeno vreme zaposlio kao ložača svog sina, a prolaze vam ovi savjetnici, ovi veliki poslovi, ova zatvorena zona poslova koje sklapate bez uvida javnosti, kakav utisak ostavljate? Znači, zato treba mnogo hrabrosti, mnogo prisustva u mediji, koliko je korupcija složena, toliko je složena antikoruptivna strategija. Ajmo ovako da razmišljamo, Vojo. Ako nema medija koji su zainteresovani za to ozbiljno, istraživačkog novinarstva, ako nema civilno-društvenih organizacija poput Transparentnosti, Krika, šta god, ako nema sposobnih institucija, nezavisnih državnih organa sa nekom vrstom misije, ne da traju, nego da nešto promene. I ako ništa ne promenite u klasičnim državnim organima, bez čije podrške ne možete, tužilaštvu, policiji, pravosuđu, šta ćete napraviti? Ali mi, ajde sad da pričamo onako kako zaista jeste nekakav utisak. Kod nas u Srbiji zaista postoje brojni, ozbiljni, kvalitetni istraživački mediji. I oni zaista rade i otkrivaju mnoge priče. Postoje i mesta gde oni mogu te svoje priče i da plasiraju. Ja sam siguran da postoje javnost u Srbiji koja želi to čuje i koja se raduje da čuje me takve priče. Nekoliko medija poput vaše koji većina Srbije ne vidi. Ali čuju se i na drugim medijima. Te neke priče mogu... Izvinjavam se, ovo vam neće privati. Ali vi ste činjenica koja u nekakvoj takozvanoj unutrašnjoj Srbiji ništa ne znači. Ja ne mogu sada da prihvatim da vi kad kažete da neko u Srbiji čuje da postoji neka krupna korupcija, da će on da kaže da navija za korupciju. Neće navijati za korupciju, ali pogledajte istraživanje javnog mnjenja i Nemanja će vam to potruditi. Ljudi su svesni tog fenomena. Gotovo razumeju šta je sve korupcija, o čemu smo govorili. Znaju da recimo sa korupcijom možete obračunati, a ako recimo ona znači monopole, da ukinete monopole, da smanjite svako diskreciono ovlašćenje da nešto za nekoga može ili ne može i da pojačate svaki oblik odgovornosti. Sve oni to znaju. Oni čak i na osnovu toga što nemaju iskustva sa političkim institucijama dobro procenjuju ko je najkorumpiraniji, to jesu političke partije, političke strukture i šta god. Ali, ajde mi recite, šta praktično možete da uradite da redukujete te fenomene, onda su tu malo skeptični. Prvo, u iznudici, ovo što ja govorim, šta vam govori podatak da ljudi zaokružuju nepoželjne odgovore, da bi nešto i platili i da bi uzeli bilo koju knjižicu vladajuće stranke? Ima neka čudna, tajna veza, pod uslovom, između siromaštva i velike nejednakosti, autoritarnog sistema poretka koji zapošljava stotine hiljada ljudi i nečega što je ova vrsta poretka gde nemate tu tanku membranu između onoga šta jeste sistem i institucije, a šta jeste neka partijska nomenklatura. Vi imate problem, vi ovde imate nekoliko stotina hiljada ljudi. Ja ću vam sad reći, otprilike sećajući se podatke iz agencije. 30 nešto hiljada je funkcionera birani iz javnih struktura. Ajde, računajte po tri, recimo, saradnika ili savjetnika, to je jedno dosta brojno društvo sa članovima porodice. Uzmite one partijske... A dobro, nemaju baš svi savjetnike, nemaju članovi opštinskih veća, ali... A čekaj, ima veliki broj. Ajde, ima veliki broj sa vrlo ozbiljnih ovlašćenjima koji je ispod radara agencije.
Tako je napravljen sistem. Agencija bi trebala sa ogromnim postavljanjem koje ima da prebaci deo decentralizovane organe. Što bi se agencija bavila nivom direktora vrtića? Dobro, mislim, ako govorimo o tome, to je pitanje uzorka šta će, koliko će biti kontrolisano. Opteretiva s poslovima koje vi dajete nekakve rezultate koji nikoga spektakularno oduševljavaju, a pri tome svi vide da vi ne možete. Ali bi veći bio efekt da se i to što je urađeno... Jeste, uradi na pošten način. I da se promoviše na adekvatan način. Da se promoviš. A ono što takođe... Pogledajte rating agencije do 2014-15. Pogledajte sad. Ono što tu nedostaje takođe su podaci... Iako tamo radi sposobni. Podaci o prekršajima, o krivičnim prijavama protiv koga su podnete, kakvi su bili ishodi. Postoje opšti statistički podaci. Postoji veliki broj slučajeva, znači ja sam govorio o nekim merama koje su izrečene protiv funkcionera, postoji veliki broj slučajeva koje se ne vide uopšte gde su bile izricane opomene samo, koje se ne objavljaju, što je bio slučaj sa nekim... Bilo je nekih velikih slučajeva, dok sam ja bio, vidi, dođe do krivične prijave, ali je se tužilaštvo onda ponaša kao posljednja linija odbrane. Samo ovo što je Voja pomenuo, mislim da je bitno, postoje istraživački novinari, postoje njihove priče, te priče dođu do jednog dela javnosti, čujemo čak njihove odjeke i u onim medijima koji nisu preneli same istraživačke priče, pa se vide nekakve reakcije i napadi na same novinare. I tu je i profesor je rekao tužiloštvo, jedna tačka koja bi trebalo da obezbedi da se korupcija istraži i da se kazni i da u najmanju ruku ne ostanemo bez odgovora da li je bilo nekog kršenja zakona. I to je ta takozvana proaktivnost tužilaštva koja kod nas praktično nema na neki zadovoljavajući način, gde bi se očekivalo, ako se pojave takvi neki podaci, da tužilac sam zatraži, pročita za početak tekst, pa onda zatraži dodatne dokaze i da ispita šta je tu po sredi. I da onda pruži... Sjeti se žene iz Rumunije. Gledajte ko neko ima inicijativu, on napravi neki imidž i promeni malo stvar. I da pruži javnosti odgovor. Na kraju krajeva ne moraju ni sve te novinarske priče biti tačne. Ali treba da vidimo šta je bilo, šta se dogodilo, ima li nečije odgovornosti i da se vidi da korupcija će biti kažnjena. U praksi ne samo da nemamo ispitivanje prema onome što objave na osnovu onoga što objave novinari, već veoma često nemamo nikakav koja bi bila nikakav trag činjenja, htedoh reći follow up, ali ne znam koja bi bila najbolja naša reč, nemamo nešto što će uslediti čak ni u slučajevima kada državni organi, državne institucije objave informacije o mogućim kršenjima zakona. Pomenuo sam Savet za borbu protiv korupcije, jedno vrlo specifično radno telo vlade. Dakle, potpuno je nedopustivo da vlada ima radno telo za borbu protiv korupcije i da ta ista vlada ne daje nikakve odgovore na preporuke i ozbiljne sugestije pod više režima. Nemamo na izveštaje državne revizorske institucije takođe, nemamo adekvatne reakcije i dakle nemamo borbu protiv korupcije i kažnjavanje korupcije čak ni u onim slučajima koji su došli do javnosti, a postoji naravno daleko veći broj tih istih slučajeva. Koliko su kod nas uzbunjivači realno zaštićeni? Koliko je sigurno biti... Uzbunjivači imaju jedan oblik pravne zaštite, sudske zaštite, koji je solidan. Solidan je zato što postoji privremena mera. Međutim, on je efektivan samo u nekim situacijama. Dakle, kada je ta odmazda koja se čini prema uzbunjivaču vezana za donošenje nekih formalnih akata, suspenzije, otkazi i tome slično. Naravno da ni jedna sudska mera ne može da zaštiti čoveka od šikaniranja, skrivenih nekih osveta i tako dalje. Dakle, to je jednostavno nešto sa čime verovatno mnogi uzbunjivači i računaju da ulaze svesno u taj rizik. Međutim, nije stvar samo u zaštiti. Zaštita nije svrha sama sebi.
cilj postojanja zakona o zaštiti uzbunjivača bi trebalo da bude, makar po mom mišljenju, a i prema onome što su saopštavali ljudi iz Ministarstva pravde kada su predlagali taj zakon, znači, poenta bi trebalo da bude veći broj prijavljenih nepravilnosti, uključujući i korupciju. Uključujući korupciju i samo nju, da. E sad, znači, ako je to cilj zakona, taj cilj, a mi taj zakon imamo već 7-8 godina, taj cilj nije ostvaren. Znači, mi nemamo, prema zvaničnim statističkim podacima, nikakav porast broja prijavljenih slučajeva korupcije. I nemamo nešto što je najvažnije, i tu dolazimo do suštine problema, nemamo praćenje šta se dešava kada uzbunjivači prijave nešto, da li je taj slučaj ispitan, da li je do kraja ispitan, da li su krivci kažnjeni. Dakle, to se nekada naravno desi, nekada se ne desi, ali što je najgore, ne postoji ni jedan organ u Republici Srbiji koji se bavi time, koji prati šta se dešava. Drugim rečima, neko ko se sada lomi, da li nešto da prijavi ili ne, gledajući ovu praksu, pa, šta će da učiniti? Ima tu neku vrstu poruke koje je diskutabilna. On će možda će dobiti, kažem, zaštitu, odnosno vrlo verovatno će dobiti sudsku zaštitu, dakle, sve ono što sud može da učini, neku vrstu obezbeđen. Zaštite, ako je ali slučaj nije, ali nema nikakve garancije da će to što je prijavio kao uzbunjivač biti ispitano, odnosno, postoje mnogi primjeri loše prakse, a naravno ne možemo da ne podsjetimo i na slučaj gospodina Obradovića, Krušika, bilo kakvog slučaja gde to bolo. Koji faktički nije dobio zaštitu na osnovu ovog zakona zato što je izašao u javnost sa nekim dokumentima koji su označeni kao tajni, i to je nešto na što smo upozoravali kad je zakon donošen, da on ne štiti u dovoljnoj meri uzbunjivače u svim nekim potencijalnim situacijama u kojima oni mogu da se nađu, a ovo je, dakle, najočigledniji primer kada se krše neki drugi propisi, odnosno pre svega propisi o tajnosti. Je li ovaj trend koji ste danas uočili i saopštili nešto što će da se nastavi? Pa znate šta, vrlo lako može da se nastavi, zato što stvari se često odvijaju i po određenoj inerciji. Dakle, Srbija je išla gore, dole, poen, dva, tri, međutim, mi imamo sada situaciju gde imamo pad praktično u odnosu na 2013. i 2016. za čak 6 poena, to nije zanemarljivo. Dešavalo se u drugim zemljama da bude i većih uspona i padova, ali uopšteno gledano, veoma sporo se menja percepcija, i ako stvari krenu nekim silaznim tokom, verovatno se neće brzo popraviti nabolje. Mi smo imali, recimo, snažan trend popravljanja indeksa početkom 2000-ih, ali zato što smo imali užasno nisku startnu poziciju. A onda sada imamo nešto što je očigledno. Ali imamo, znači, iskustva, profesore, da se ljudi počinju drugačije ponašati, tako kada vide primere da to je... Najstariji, ja sam se rešio da se najmanje mešam u ovu stvar, ali moram reći nešto što je vidljivo iz ove analitičke prakse koje dugo traje. Mi smo uveli u jednom trenutku, u demokratizaciji, u razumevanju da ona mora imati nekakvu i participativnu ili nadglednu, monitornu dimenziju nezavisne državne organe, koji nisu neka naša praksa u nekoj našoj nebogatoj demokratskoj tradiciji, da ne kažem nešto gore. I praktično sada gledamo šta je njihova sudbina. Ako one nemaju dovoljnu podršku, dovoljne kapacitete, ako nisu razvijene kao čitav set institucija, što državnih, što nedržavnih, koje zajednički deluju u nekom pravcu, ukoliko oni nemaju neku vrstu ostvarenja uticaja političkog, to je jedan imitativni obrazac koji se neguje na perifernim slučajima, pokazuje se onima koji vas nadgledaju, nadgleda vas GRECO, nadgleda vas Evropska komisija i njegovi izveštaji. Od mere u kojoj oni to ozbiljno rade i stavljaju primedbe na kojima ne insistiraju iz nekih drugih političkih razloga, zavisi odnos snaga. Znate, stvar je to volje
ajde da kažem, i političke volje. Hoćete li vi napraviti ovo pristojno, umiveno, demokratsko društvo sa utvrđenim pravilima igre, sa pristojnim životom, kvalitetnim, ili ćete staviti u neku vrstu političkog provizorija. To zavisi koliko snage imate. Politička volja, o kojoj toliko govorim, je ništa drugo nego odnos snaga. U onoj meri u kojoj vi ograničite autoritarne vlasti, a vlasti su inače sklone da šire svoje ovlašćenja i smanjuju ograničenja za svoje pripadnike, ovako kad se razume, u toj meri vi to nemate. Tako da je to neka vrsta pitanja. Vi možete da računate na građane ukoliko tu vrstu utiska napravite. Zato je treba i nešto što ću ja reći što zvuče kao kuraž. Ako nemate kuraži, a uđete u to polje, baviti se onim što je transparentnost, a ne shvatiti da ćete biti neugodni vlastima i mnogima koji se time bave. I mislite da ćete se lagano baviti time što ćete preformulisati zakone, stvarati institucije, dobiti izvesna sredstva, trošiti godine da praktično ništa ne promenite na odnosu snaga, onda će vam biti ovako. Znači, ako smo pokazali da do percepcije korupcije građana u javnom istraživanjima i ovim analizama poput indeksa kojim se bavi transparentnost, nešto promenili, to ste promenili kad ste otvorili neku vrstu institucionalnog proboja na koju ste naslonili neku vrstu volju i promene raspoloženja. To se desilo dva puta, ako se ja ne varam, od 2000. godine i može se desiti sledeći put kada nam dovde dođe ove vrste podaništva koje imamo na svakom pogledu. Pogledajte medijsku scenu, razmislite malo o medijskoj sceni, razmislite o prostoru komotnog ponašanja sa stanovišta vrednosti i principa u pravosuđu, pogledajte partijsko-političku scenu i način regrutova u njoj, ništa vam ne daje neku vrstu opravdanja za neku vrstu optimizma ako se ovo načelno ne promeni. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za gledalaca televizije N1. Ostanite uz N1 i prijetno večer.